Петух давай его. Давай его. Как он обмазал, да? Давай. Давай. Давай, Юрий. Ай, Дэвид, не мы не тоже. Опа! Эй, Эйо! Мочи! Руки не дошло! Не кривея! Не реши мне, кто крив, бре, шта ми боли курац, више, кто крив. Нико не крив, ни гдимо сме. Šta imam ja? Šta imaš ti od toga koji kriv? Koji je? Pa. Ti mi što on čuješ tako i priča? Sad li oni hvatu uši, ne čuju ništa? Daj mi sad, ve! Ti što se ovde ne vidi ništa. Greška, ako, super, tako igrate. To igrate pasove. Offside! Offside, Igore, gledajte! Ne, majice, no kada da radi mesto. Jedino tu majicu kad pomoći. Ajmo, Zdravko, ajmo, Zdravko. Ne, ne ustalo da blati. Ne ustalo, blati. Još samo da imam ligače tako. Tako, Zdravko! To ne bi može. Ako nema dira, da. Ajmo sad, ajmo, ja, mi se krinio dobro. Pritisak ovde. Zdravku lopte treba vidi, Igore. Daj, bre, mali lopte, jebel ti lopte. Alo, alo! Hoće da krivak, neće da ne daj gotovo. Uzi nosi kući u pičku mači. Da su mi Bačina najgori. Od Bačine nismo gori, oni izgubili 10-0 u gostima kada igrali waterpool. A i mi smo Bačinu i Kovizor. Ajde,
treba da vidi. Pa treba, brate, pa treba. Odmah daj tu loptu, daj dugu odmah. Tako. Daj, Zdravko, jebenu loptu. Igraj odmah, je. Uzmi loptu, Sariću! Pa loptu, Sarić, uzmi loptu, Sariću! Sariću, bre! Uzmi mu loptu, bre! Igraj. To jebo te, udrži loptu. Ne, pa najde, daj, nemoj na gol da te. Jeli, Sariću! Pa tako nam dali gol! Uzmi mu, otmi mu loptu, bre! I on sudi, bre! Na go, davde se pola terena. Ma de, može. Mora se šutira, a niko će da ih može šutiti. Ja. Uj, možda zna broj one male gore, Marijanu. Nisu sam zvao ni Đunisa, uj, možda zna broj Marijanu. Rekao se ja njemu. Jesi? Jesi. Rekao sam i Draganu, onem... Idi! Bosancu. Dobro, Veljo, bravo! Možda će ovako dođi i on. Daj, igra u sredinu! Daj! Bravo! Gole, gole! Dobro, dobro! Rekao sam i onem Draganu Bosancu, ti bre. Igore, dobro je, ali bio si sam, možeš malo više da pogledaš. Dobro je. Ne žuri! Ovo ti pogleda. Ma nije teo. Sad ćemo više, slobodno! Sad čekaj, čekaj, sad! Bravo, Igore! Bravo, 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 opa! Besala, besala! Bravo, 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 daj loptu, daj sada. Burri! Bravo. Bravo, bravo! Šućure, šućure! Šućure, bre! Tako je bravo, šućure, gdje je bio? Šućure! Ovo ne bi trebalo da je bio opšo! Bože! Bravo, Tasu, bravo! Ovo je bio opšo, Sivo? Ovo je bio opšo! Nisu oni naučili da gunđadu i da oni sude. Dao, dao. On cupko ko lopcer uvede, šuta, šuta i bre to cupko ko njoj. A čušu kad radili za neko pačke. Ne, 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 budi tu, ne, ne. Ima i dosta dobro. Ano, Rajko trojka. Sam, sam si! Ređa! Ređa! Ajmo, ajmo, ajmo! Ajde, Nizliniju, Nizliniju, Sariću! Bravo, Nizliniju! Evo! Bravo! Bravo, bravo! Ajmo, Nizliniju! Ređa! Bravo, ajmo! Veđa! Ajde! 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 Mi igramo kao Barcelona, samo što kod nas da, niko ne vaca. Mile, nema zvesu. Oj, kupati.
Dobro, bio offside. Bio offside. Prođi dule, ajde! Prođi ovdje, prođi ovdje. Daj, dugačku gore, sad svi se zvezate tu, bre. Sedi, stavi, sve će da izgubi na kraju za teo. A jebo vas, bo. Tako ide. Kurni, kurni! Ajde, daj! Bravo, bravo. Bravo, Stevo, bravo, Stevo. Bravo, Stevo. Bravo, Stevo. Bravo, bravo. Bravo. Evo je, evo je, sudija! Bariću, ajde da igrate futbol, a ne da driblate tu na sredini da gubite loptu, nego da dajete precizne lopte. Evo ne treći mnogo, Stevo, ide se napred nazad mnogo. Nemoj mnogo trčiti u gori. Mora dođu svoj delju. Pusti ga, pusti ga! Pusti ga! Boja, Igore! Bravo, Zeš. Bravo, Nemanja. Hey,
Igrači, ne izbaci loptu. Igra, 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 bre. Ustao. Ja sam teraz. Kad bilo ime? Mile, kad ima? O, vidi, gi, i, ajde, teraj. Čovjek je bilo niske mešali. Uruči me da me se. Gdje ima zvuk? Daj mu loptu. Daj mu loptu. Ajde, sad izbacim loptu, bre. Ajde, bre. Ajde, bre. Ajde, bre. Ajde, bre. Ajde, bre. Ajde, bre. Da, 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 vidite lopte, da je tu star, da je tu star. Evo, da se igra prosto. Gume, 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 Zdravko, imao si ovamo čoveka, polako jeboga. Zdravko! Zariću! Zariću, malo tamo! Beži Taso! Taso! Zarić! Zarić! To će uvej trpa tamo jeboga. Zarić! Dobro bre, čuti da nemoj se derete, kuj vijek. Zariću, pomeri se! Yeah, yeah.
Ako te oni zezu, pa mi će te pitati. Ali moj da pada na pritisak. Daj, tako to. Ajmo odmah steli, steli. Jako, jako, dobro da ste jako. Stižemo. Aj! Bravo, Ito, bravo, bravo. Bravo, Stevo! Irajko! Gasu! Gasu! Stefane, ostani je desno, Stefane! Bravo! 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 Za maloga, dobro. Eti ga kum! Radula! Reče ti se dođi. Vidi sad, idi tato! Bau! Kako kažu kad pao? Hajmo, hajmo igra! Okreni se bre, igraj tu Sariću sad odmah bre, ej! Jo jebove, sin, pa su slobodan igra. Ali mi se, ako ono traži, stani sme, nemoj da pričate za gogo, da se njega da krivite. Dobro bilo, pošteno. Lepo šutio, lepo. Čekaj, Zdravko! Odlično! Dobro, bravo, bravo! Jeeeo, Stevo!
ventil, nebu, pička. Dobro, nemoj, šta ćemo. Hajde, bre, jebo se, živo. Dobro, dobro, ajde, ajde, ajde. Sve nama dobro, super. Dođite, zove, ok, igrije. Daj, sad.